Okej, ovo je dobro. Ovaj ovde i ovde. Da... O ne, moj prst! Jako boli! A, jako boli! Okej sam. Čekaj, čujem nekoga. O ne, potrebna mu je moja pomoć. Ne brini, dolazim da te spasim dan. Dolazim, dolazim. Ovde sam, da li si dobro? Mislila sam da si povredio prst. O ne, mislim da sam dobro, nisam povredio prst. O ne, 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 potrebna ti je prva pomoć da bi se osjećao bolje. Evo ga. Okej. Daj mi svoj prst. I ovako. Okej. Okej, hvala ti. Nema problema, čuvaj se. Ćao. Pa, mislim, treba da se vratim na posao. O ne, šta se dogodilo sa mojim autom? Oh, no! Moram da stavim još jednu bateriju. Okej. Okej. Da vidimo, dobro? Oh, no! Ne, dolazim da pomognem dok nije prekasno. Dolazim da te spasim! Dolazim! Dolazim! Čekaj! Nemoj ići! Jesi li dobro? O, moje ruke! Ne, sve je u redu! Ne, ne, ne! Nije u redu da se povređuješ. Uvek moraš da vodiš računa o sebi. Stavit ću ti hanzaplast. Ne jedan, ne ni dva, nego tri hanzaplasta. O, hvala što ćeš da mi pomogneš. Okej. Jedan. Dva. I još jedan. Tri. Okej, uvek moraš da budeš pažljiva i čuvaj se dok voziš. Ćao! Okej, ćao! Uh-oh. Oh, no! Moja noga! U redu je, ne boli baš toliko. Dobra sam. Čujem da se neko povredio. Idem da pomognem jer to je ono što volim da radim. O ne, dolazim da ti pomognem, ne brini. Ovde sam, da li si dobro, ne pomeraj se. Ne, ne, sve u redu, ne boli. O ne, nije u redu, videla sam da si se baš povredila. Zato ću ti dati dva hanzaplasta. Okej, i obavezno ih nosi 24 sata. Okej, još jedan hanzaplast. Tako je. Hvala. Nema na čemu i obavezno ga nosi 24 sata. Čuvaj se. Okej, hvala. Ovo je tako zabavno. O, da, da. Jej. O, ne opet. Ne želim zavoj. Da, ovde sam. Bubu, doktor je stigao. Ali ne želim hanca, prosto redu sam. Ne! Ne, ne, moraš uvek da nosiš hanca plan. Oh, yeah! Ah. Oh, no! Moja leđa. Oh, oh ne. Ah. Bilo je presmešno. Znam, baci pet, Sali. Čekaj, šta je sa tatom? O ne, izgleda kao da ga bole leđa. Da. Idemo da mu pomognemo, Sali. Idemo. O ne, tata, jesi li dobro? O, ne znam, Dima. Mislim da sam povredio leđa. Sali, ja imamo odličnu ideju, tata. Ne brini, odmah se vraćam. Da.
redu. Ovo je super ideja. Da, jesi spremna, Sali? Uradimo to. Bole. Da li možeš da mi pomogneš s ovim? O, da, naravno, nikakav problem. Okej, hvala Dima. Ništa. Idemo. La, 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 la. Šta je sa mojim autom? Požurim u kući dok nije pala noć. Ovaj auto ne radi, zašto je stao? O ne. Ali ne, gdje je Dima? Ćao, Sali, zašto si se zaustavila ovde? Ne znam, zato što moj auto ne radi. Treba mi pomoć. O, upravo si, Sali, treba da odem u kući dok nije pao mrak. Ok, Sali, pusti da ti pomognem. Ok, Sali, pogurat ćemo auto tamo. 1, 2, 3. Da, idemo, Sali. Da, Sali, uspjele smo. Da? Sestre pomažu sestrama. Da? Hvala ti, Dima. Nema na čemu, Sali. Ok, mislim da je vrijeme da pođemo kući. Nisam vas videla, drugari. Ćao, narode. Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da date nam veliki like i pretplatite se. Ćao. Obrinite se da uvek budete odgovorni i pomažite jednim drugima. Ćao, narode. Idemo, Sali. Ćao.